Pa još ništa, nego čisto ovako da vidim šta kako, šta Da. se teo da ti kažem. Čekam bre, Garderoba. ovi mi ne vraćaju, brate, stvari i Garderoba. to, pa sad čekam da vidim da mi vrate, pa neću ništa, brate, da garderobe imamo u vrednosti od 15.000. 15.000 eura garderoba im je zarobljena. Zarobljeno im je ovo, zarobljeno im je ono. Sve ljudi jadni su preživli i šta ćeš sad? To se desilo, bili su u policiji. Šta se desilo u policiji, zašto su ih? Miljana ih je dovela do ludila, Miljana. Miljana je ovo sve napravila. Prvo onaj mali pjevač žuti pokušao, a zašto? Zato što nisu htjeli da budu robovi. Nisu htjeli da se tuku između sebe. Nisu htjeli. Oni želi da... Evo, otkriću vam tajnu da imaju dijete. Djecu da uživaju. Napravio je stan po mionoj željama. Napravio je stan po njenim željama. Sve novo, sve. A 100.000 eura on će zaraditi, vjerujte, na 1.000 načina. Ekskluzivno, ekipa Hype televizije pričala je sa ocem Nenada Aleksića Ša, Zoranom Aleksićem. Podsjetimo, Svetlana Aleksić, Nenadova snajka, kontaktirala je Hype TV te otkrila da su prijavili policiji da Nenada i Mionu drže protiv volje u realitiju. Zoran Aleksić je ekskluzivno za Hype TV otkrio da je sve istina i da želi da njegov sin i Miona napuste realiti. Istina je sve, kontaktirali smo i advokata koji se čuo sa njim. Ja samo želim da deca izađu bez nekih posljedica, rekao je on i dodao. Nenad je toliko dao za tu televiziju da mu se čak ne omogućuje ni razgovor sa produkcijom, rekao je Zoran za Hype TV. Nenad i Miona odavno već, zato što trpe eto, neki... Čuli ste, trpe teror, veliki teror trpe, veliki. Non stop ih ljudi provociraju i to više nije ono provociranje kako što se da. Podrazume ono da je u realitiju. Da, da, u nego veliko. Provociranje. Da. I tako da su se oni oglasili, zvali su... Jes, i oni su onda molili, da. Da dođe sa advokatom. Da. Taj snimak postoji na internetu. Da. Da ih izvede da izađu napolje. Advokat je zvao nekoga iz... Da, da, čuli ste. E, tako je to sve krenulo i sad dalje gledajte. Pošto mi će na drugačiji način, ja ću drugačije pele, neko nek vam prenese sve ovo. Sa dozetom hoću da dođete, hoćemo mi ona i ja da izađemo ovde, zato što smo maltretirani, brate, i udara nas ova bolesnica, ništa se po tom pitanju ne rešava, sve to, okej, okay, mi nećemo, brate, da ostajemo ovde, pakujemo. Evo ti čuješ se. Beđa sa advokatom, brate, dođi, rekao sam juče, dođi danas, znači, nema šta, brate, mi hoćemo da izađemo odavde i to je definitivno. Definitivno, Peđa dođe, znači neko nek prenese mom bratu, obavezno da dođe sa advokatom danas. Obavezno, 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 obavezno.